Sad na ovoj predstavi za mene je bila jedna divna avantura koja je vodila u nepoznato i drago mi je da smo našli neki izlaz iz toga. Publika je za mene valjda smisao posla kojim se bavim i radujem se kad vidim punu salu. Volim kazalište zato što ga volim. Tu nema više od toga da se kaže. Glasite za Tri sestre zato što je jedan divan ansambl i jedna energija koja je eksplozivna. Evo, pozivam publiku da glasa za predstavu Tri sestre. Ja ću reći zašto je to meni zaista jedna od možda omiljenih predstava koje sam napravio u zadnje vrijeme, jer je rad sa tim redateljem s kojim smo radili, Slobodanom Jankovskim, bio je izuzetno jedan uzbudljiv, nov način, ja mislim, kako je on iščitao Čehova, i mislim da su u toj predstavi jako puno sjajnih glumačkih kreacija i da je tu ansambl pokazao baš jednu zajedničku suigru na sceni, što mislim da je zapravo najvažnije.